Pitao sam Bojka Buska. Aj sad ćemo da siđemo na sledećoj stanici. Nemate pravo da me... Zajedno ćemo da siđemo i pozvat ćemo organe reda i... Nemate pravo da me izbacite, imate pravo. Ne, nemojte mi sklanjati. Nemojte mi sklanjati. I sa organima reda ćemo da... Vrlo rado. Sići ćemo zajedno. Važi. Znate da nemate pravo da to radite? Da li znate da nemate pravo po zakonu to da radite? Da li znate da nemate pravo? Da li znate da nemate pravo? Ustavni sud se nije oglasio, zabranjeno je da se uzimaju podaci. Javni poverenik građana je zabranio da se uzimaju ovi podaci. Zašto uzimate od građana podatke? Gospodo, nemojte da mu dajete podatke, nije po zakonu i nije po ustavu. On nema pravo da vam traži, nema pravo da vam traži nikakve podatke, radi za privatnu firmu. Hoću. Ne, na sledećoj. Na sledećoj. Znate da nemate to pravo. Po kom članu zakona to radite? Interesuje me po kom članu zakona to radite. Ovako. Ja pitam vas, jel imate vi kartu i po kom članu zakona meni tražite kartu? Znate član zakona? Po zakonu piše da nemate pravo da tražite lične podatke. Sad ćemo sići na sledeće uz organe rede. Naravno, kako se vi zovete? Ne, nemate pravo po zakonu nemate pravo. Samo policija ima pravo da traži matični. Sad će vas oni vratiti tamo. Vi ne znate zakon, a hoćete ga primenjujete. Molim vas. Sići ćemo sad. Ne, sad mi plašite s nečim. Da li imate pravo da me zastrašujete? Da li imate pravo po zakonu da me izbacite iz prevoza? Ne, nemate. Ne, po zakonu nemate. Nemate pravo. Ja imam kartu, neću vam pokažem. Da li razumete? Nemate pravo da mi tražite po zakonu, ne znate, ne. Imate kartu ovde nazad piše, znači da ste obavezni. Da ste obavezni, evo snimajte mi. Gde? Po kom članu zakona? Da ste obavezni kad uđe kontrola. Po kom članu zakona? Obavezni da uđe po članu 65. Zakonika o saobraćaju i gradskom prevozu. Upravo se nalazim sa prijateljima koji će vam pravno to objasniti. Evo ja vas snimam isto, pa ćemo staviti na YouTube. Naravno, pa zato i snimam. Ja sam aktivista, inače pokreta, aktivista bojkota Bus Plusa. Pokreta Bus Plusa? Da, postoji. To je privatna firma, vi radite za privatnu firmu ili za državu? Samo mi odgovorite, ko vas plaća? Ko vas plaća? Kako ne, da li vas plaća gradsko saobraćajno ili privatna firma Bus Plus? Da, idemo. Nemojte me gurati. Nemojte me gurati. Samo se lepo zamolio. Naravno i ja. Ne, sad nemate pravo jer sam izašao iz prevoza. I šta sad, gospodine, sad hoćete da kažete, ajde. Po zakonu snimajte me. Po zakonu nemate pravo, sad kad sam izašao, nemate pravo da me... Nemate vi ni pravo na... Evo, slobodno nazovite komunalno, pa ću vidjeti kad dođe radeću... Samo oni mogu da mi traže. Naučite zakon, molim vas, naučite zakon. Šta ste vi pa toliko dobro znate zakon? Detaljno smo proučili zakon zbog privatne firme. Raspitajte se, postoji... Šta ste vi po struci, gospodine? Ja sam po struci slobodan umetnik, kakve to ima veze? A slobodni umetnik? Tako je. A znate zakon kao slobodni umetnik? Evo i ovo je naš... Evo, idemo kod pravnika, ajmo kod pravnika ovdje da vam objasnim. Ajte, evo ovdje čekaju me tu kod McDonalda. Ne, najozbiljnije, samo da vam objasnim. Napustimo naš mi ipak radimo. Dobro, ali možete sačekati samo da ih dovedem, da vam pravnici objasnim. Čisto da znate. Ne, ozbiljni ljudi pravnici. Pogledajte, Ja akademiju nisam mogao da završim zbog vaših umetnika. Ja nisam On je čovjek inače isto, Prema tome, zbog komunista i nemoj da se o tome sad raspravljamo. Ono što sam hteo da kažem, samo hvala lepo na vašem poznavanju. Da li biste bili ljubazni? Ja mislim da smo dosta svi bili. Odlično. I ja sam vas dosta snimio.
Molim vas, upoznajte, pročitajte članove zakona, potražite, ima detaljno na internetu, sve možete lepo da saznate. Nemojte da tražite od ljudi bespravno podatke. Poverenik za javne informacije Šabić je zabranio korišćenje ovih informacija. Informišite se da ne biste pojedinačno odgovarali. Radite za grad, a radite sad za privatnu službu. Po kom? Ja vas plaćam. Da li ja vas mogu nešto? Vi od mog poreza zarađujete. A radite za privatnike. Ajde kažite. Vi znate šta znači biti parlamentar? Razgovarati s nekim. Znam, ali vi meni... Razmeniti mišljenje. Da, ali ja vam kažem da niste u pravu, vi mi tražite da izađem iz prevoza. Vi sa mnom niste razgovarali. Sa vašim kolegom. Ili ste troje, svo zajedno. Troje? Nas je 4. Odlično, ne vidim ko je četvrti, ali to je... Zato što Samo, to čisto jedino gubljenje molim, vremena. mi smo ozbiljno pokrenuli kampanju ja na vama zaštitu građana. Čekaj, Samo da vam ja objasnim, vama tražim raspitajte se. dokument Ne, sa nemate matičnim pravo, brojem. nemate pravo, verujte mi po To je vaša zakonu. dobra volja. Ja niti vas guram, niti vas Naravno, cimam, moja je niti vas dobra volja da vam maltretiram. pokažem ako hoću, Naravno. ja neću. Ako drugi ljudi plaćaju, Ne, ponašaju nemate se- pravo da im tražite, ja u njihovo pravo ime to govorim. O tome reč, raspitajte se, molim vas, da ne biste vi... bez karte da se vozi. Da li razumete? Možete Mora vi da... karta da se plati Ne, svakom ovo je prevozu. potpuno nelegalno što vi Mora da se radite. plati karta. Potpuno ne pričamo o tome, pričamo o nelegalnosti ovoga što vi radite. Molim vas, za vaše dobro, raspitajte se o članovima, pokrenut će se ozbiljne parnice. Nemojte da se vaše ime, zato što radite za ne znam koga privatnika, a plaća vas grad, da vi posle stradate zbog toga. Razmislite. Kažem jednu stvar, zašto vi onda ne pokrenete onda... Pokrenuli smo, nijedne medije neće da pišu o nama. Da lepo skinete se. Imamo i peticiju. A gdje vam? Imamo, pa A pogledajte. što niste predali onda tamo u gradsku vladu? Predali smo svuda, predali smo i svim medijima. Zato što ovde postoji potpuna blokada informacija. Pogledajte na internetu koliko hiljada ljudi to prati. Samo potražite, bojkot Bus Plusa. Sve će vam biti jasno. Prijetno. Ako budete ovde, ja ću sad se vratim pa će vam pravnik objasniti detalje. želim vam sve najbolje. Takođe, prijatno.